I dalje me interesuje da li ja, kao Lazar, sa ovom svešću koju trenutno imam u ovoj realnosti, sa ovim osudama, sa ovim idejama koje sam popušio od ove realnosti, da li to mogu da promenim i da se prešiftujem u onim univerzum gde sam izabrao drugačije? Pa sve je moguće.